walk into this room, it still smells of you. I Lazar i Luka, on se plaškirava, a ja i Amar otišu gore, oni se uplašili, bježi me nama gore. I on neka to dura malo. Kad se ovaj veće rasvijeti. Hoćeš da ne bilo problema? Ma imamo vremena, kada vi ste umorni, nema problema. Znači... Eto da paljaš tu. Misli kako ćeš, šta ćeš. Do... Ti imaš kljuni. Nisam. Imaš kljuni. Tako da uradi se precizno. A, treba. A da, što baš tako izgleda, one, tako da bude baš precizno kao da je... Ali da bude još bolje. No. Ja znala si. Meri, rekao ti je mama da si dobila kaznu. Na, ali ja učim tek. Na. Ne spadaju. Ne. Uau, brzdi. Što više boje, lakše ćeš ga skin kad budeš pravi. Dobro, očit ćemo neki. Jedinica! Rekao je letinu. Tako, nekako. Držav vana. Ne sjećam se. Ako ne spara. Ako ti... Ja samo plavu bojim, nikad.
četiri.